Vrednost ove investicije je nekde oko 20 miliona dinara, ali kao što je i predsednik ili gradonačelnik Pirota rekao, na kraju krajeva taj novac je stvarno smešno mali u odnosu na probleme koje su imali svi oni koji žive u selu Ponor. Nisu imali samo problema meštani, nego i vodovod, znači mi smo morali svakog dana dve cisterne ovde da doteramo do ovog sela, po jako lošem putu, da ih ulijemo u ovaj rezervoar ovde koji je pored nas i na taj način smo malo ublažili nestašicu, ali selo Ponor je bilo jedino selo u Pirotskoj opštini koje je stvarno imalo problema, odnosno nije imalo dovoljno vode. Meni je drago, eto, ljudima smo obećali, ispunili smo ne samo ovo, nego i sva ostala obećanja. Eto, napokon smo rešili ovaj, taj problem i ja se naravno znači da što se tiče Pirota na mapi, kada je u pitanju vodnog dela, više nemamo nikakvog problema. Da li će i Ponor u vaš sistem? Selo Ponor je naravno sad u našem sistemu, bukvalno do ovog trenutka. To je 18. selo, znači koje je u sistemu, znači sva veća sela u Pirotskoj opštini su u sistemu vodovoda. Očekujemo još nekoliko kandidata imamo, znači za prijem, tu su pre svega Belopolje, Staničenje, Činiglavci, znači još 3-4 tela su ponele zahtev da budu u našem sistemu i mi ćemo vratno tokom godine jednog po jednog celo preuzimati. Naravno, to ne ide brzo zato što, evo, kao što vidite, svako selo koje se preuzme neophodno su velike investicije. U Ponoru je to 20 miliona, u svakom od ovih 17 sela koje sam pomenuo godišnje ulazimo po 1-2 u zameni mreže, u kupovini pumpe. Znači, jednostavno morate svake godine da imate velike investicije kako bi imali uredno vodosnabdevanje, znači i kada je u pitanju grad i kada su u pitanju sva ova sela.